Svi osnovni pojmovi za postavku motivacione biobašte su već snimljeni na kanalu, ali oni su postavljeni u okviru različitih epizoda. Pa tako, ako želite da razumete šta su nadzemni, šta podzemni permamodeli, gledate jednu epizodu, tuneli za mrkve su na drugoj epizodi. Ako želite da postavite setvena gnezda su na trećoj epizodi i to je nešto što vas zaista umara. Zato sam odlučila da vam sve osnovne pojmove vezane za postavku motivacione biobašte svedem na jednu epizodu i jedan link i na taj način vam skratim put do uspešno postavljene motivacione biobašte. Motivaciono biobaštovanstvo je nova oblast u baštovanstvu čiji sam autor i na razvoju ove oblasti radim više od 7 godina. Motivaciona biobašta je ušla kao živo tkivo u sve vaše bašte i postavlja se širom sveta. Zapravo na samoj platformi je 29 zemalja, 690 gradova i 1250 baštovana. Na svim tim individualnim konsultacijama koje vodim i beleške. I moje beleške su zapravo dovele do nekoliko ključnih pojmova koje vas najčešće zbunjuju i koje je jako važno prikazati upravo u ovoj epizodi. Prvi pojam jeste nadzemni permamodel, drugi podzemni permamodel, setvena gnezda kao treći, četvrti setvena gnezda za mahunarke, zatim sadna gnezda, tuneli za lukove, tuneli za mrkvu i kolektivni tuneli. I upravo sve ove pojmove, zapravo ovih 8 pojmova, pokazat ću i pojasnit ću u ovoj epizodi kako vi ne biste dalje gubili vreme i tragali za ovim rešenjima na našem kanalu. Nadzemni permamodeli uslojavaju se na sledeći način. Neophodan vam je kabasti sloj. Preko toga ide zeleni sloj bilo kakvog otkusa. Ja sam recimo konkretno za uslojavanje ovog permamodela, ova epizoda je snimljena, zove se Kako uslojiti permamodel, koristila sam kuhinski otpad ili jabuke jer taj zeleni sloj nam treba da bude taj enzimski sloj koji će ubrzati proces razgradnje ili to možete da tretirate kao nekako donji aktivator. Nakon toga ide sloj sena, stajnjak, seno. Ovde neću pričati o uslojavanju nadzemnog permamodela zato što imamo zaista istoimenu epizodu nadzemni i podzemni permamodeli, pa tu imate zaista onu šemu koju pokazujem na koji način se radi uslojavanje. Već hoću da vam kažem koja je razlika između nadzemnog i podzemnog. Nadzemni permamodeli su nastali zbog problema sa kojima sam se susretala na terenu radeći sa svojim baštovanima. Pa recimo, baštovan treba da postavi jednu biobaštu. Biobašta na početku je trebala da se zaore, da se na neki način oblikuje kako bismo primenjivali sve biološke metode. Tada se ispostavi da se oko njegove kuće nalazi šut, šljunak, da prosto ne može da postavi zemljanu baštu. To su problemi s kojima se ja godinama suočavam radom s baštovanima. Tada sam došla na ideju da se kreiraju upravo nezavisni sistemi gde vi možete njih da postavite na šljunku, na stenama. Mi imamo baštovane koji su na stenama na primorju postavili ovakve permamodele i zaista uspešno uzgajaju. Tu se pre svega samo bira redosled kultura u prvoj sezoni. Nakon toga kada se humificira, kada se stvori jedan sloj komposta, vi bez problema možete da uzgajate jer najbolje je da nadzemne permamodele tumačite kao neke vrste saksija u kojima proizvodite vlastiti kompost. Dakle, nadzemni permamodeli se postavljaju na ledini, na travnjaku, na stenama, možete skoro i na betonu da ih postavite. Zapravo, oni vas potpuno oslobađaju. Sada izađete iz kuće, vidite komad nekakvog travnjaka gde nikada nije bila postavljena bašta, možete da postavite od svojih resursa nadzemni permamodel. U tome je razlika između nadzemnih i podzemnih permamodela. Ovde je neophodan kabasti sloj zato što je on drenažni sloj. Zapravo kabasti sloj vam drži kao temelj čitav ovaj nadzemni permamodel, odnosno sve ove slojeve. Mnogo pitanja dobijamo na svim društvenim mrežama kakav kvalitet zemljišta treba da bude, kakav pH zemljišta. Zapravo kada želite da postavite nadzemne permamodele, vas uopšte ne zanima kakav je kvalitet vašeg zemljišta. To može da bude najgora klasa zemljišta, može da bude neodgovarajući pH zemljišta. Kao što sam rekla, možete imati šljunak. Vi ne znate šta je prethodni vlasnik recimo ugradio u vašu zemlju. Vi ste potpuno oslobođeni zato što se oni postavljaju kao nadzemlje, potpuno
nezavisno od tla u kome ste recimo želeli da postavite svoju baštu. Drugi pojam su podzemni permamodeli i sada želim zaista vašu pažnju jer često mešate nadogradnju postojećih permamodela sa podzemnim permamodelima. Ovde govorimo o uslojavanju. Kada prvi put postavljate baštu, vi postavljate svoje permamodele, zapravo motivacionu biobaštu. Nadzemni permamodeli, kao što sam rekla, oni se postavljaju na nekakvom lošem terenu. Ali sada smo došli recimo do dobrog terena. Ako već imate zemljanu baštu u prošloj sezoni i želite da postavite motivacionu biobaštu sa permamodelima, sada vam nije potreban kabasti sloj. Svi drugi slojevi su isti, ali kabasti sloj nije neophodan zato što vi već imate živo tkivo na kome ste radili, pa na svakoj postojećoj bašti već postoji i korenje i kabasti sloj i neka divlja biljka koja je rasla, zato se ide bez kabastog sloja. Slojevi su isti. Dakle, razlika između nadzemnog i podzemnog permamodela jeste što se podzemni permamodel postavlja na nekako lakom, prijemčivom, već obrađenom terenu. S obzirom da mnogi baštovani mešaju pojmove nadogradnja postojećih permamodela i uslojavanje podzemnih permamodela, ja ću vam sada pokazati kako izgleda uslojavanje postojećih permamodela. To je na neki način podpojam koji uvodim sada. Ja se sada nalazim na postojećem permamodelu koji je ovde godinama uslojavan. Dakle, vi permamodel uslojavate prve sezone na taj način. Idete sloj sena, zeleni otkos, sloj sena, stajnjak, sloj sena i vi ste na taj način završili svoje uslojavanje. Vi svakako nećete svake godine uslojavati ponovo permamodele. Zato u narednoj sezoni, kada već imate postavljene bilo podzemne, bilo nadzemne permamodele, u narednoj sezoni vi samo radite nadogradnju postojećih permamodela. Ovi sistemi su laki samo zato što već imamo sistem koji je izgrađen na koji nadograđujemo svoj organski otpad. Nema nikakvog smisla da ponovo radimo izgradnju svih tih slojeva, odnosno uslojavanje iznova permamodela, jer na taj način anuliramo sve ono što smo radili u prošloj sezoni. Zato nemojte da mešate pojmove podzemni, nadzemni permamodel ili nadogradnja permamodela. Jer ovo što ja radim u ovoj sezoni jeste samo nadogradnja permamodela tokom sezone. I želim da primetite koliko je moj permamodel nizak. On je nizak zato što ja ovde neću sada da radim slojeve koji će biti visine do nekih 30 cm. Ja samo dodajem organski otpad jer unutra nakon godinu dana, a tek nakon 3 koliko je star ovaj permamodel, već imam vlastiti kompost. Ja sam već u Nordic sistemu. Pre nego što uđem u priču o tim tehničkim pojmovima kao što su tuneli i gnezda, prvo ćemo da razrešimo jako bitan pojam, a to je mešavina za punjenje ovih tunela ili gnezda. Mešavina vas nekako najviše zbunjuje jer je školski primer te mešavine 3:2:1, zemlja, kompost, đubrivo. Dakle, ukoliko imate zemlju, kompost i đubrivo, vi ćete to pomešati tako što stavite recimo 3 lopate zemlje, 2 lopate komposta, 1 lopata samog stajnjaka. Ali tu nastaje problem zato što nemaju svi baštovani kompost, pa onda nemaju svi baštovani stajnjak i onda se tu prave drugačije, odnosno individualne mešavine i za to ću vam sada dati recepturu. Recimo, ako nemate stajnjak, onda koristite granulirani stajnjak. Savetujem da napunite ovakvu jednu kantu zemljom i kompostom, odnosno 80:20 i da onda tu dodate 3 lopatice granuliranog stajnjaka. To će biti sasvim dovoljno kada pomešate, dovoljna hrana za punjenje tunela i gnezda. Zatim, ukoliko uopšte nemate kompost, imate alternativu da kupite supstrat, to je ona zemlja u kojoj sejete presadu, ili ako i to ne možete, odnosno imate otpor da kupujete tako nešto, onda možete samo da napunite kantu krtičnjakom i da dodate 5 lopatica granuliranog stajnjaka. Misli se na one male baštinske lopatice. To je maltene nešto više kao jedna šaka. To će biti sasvim dovoljno za punjenje. Zapravo nemojte da pravite veliki problem oko punjenja.
Osnovni princip tog punjenja jeste da treba da dobro nahrani vaše biljke. To je početna hrana za vaše biljke. Prvi model počinje kasnije da ih hrani. Prema tome opustite se. Ovdje ne možete da napravite grešku. To su samo nekakve okvirne mere u kojima će biljke ugodno da se osjećaju. Ali će biljke ugodno da se osjećaju ukoliko vi odokativno napravite mešavinu, kao recimo da punite neke saksije. Osnovni pojam koji ću sada rešiti jeste setveno gnezdo. Postoji epizoda Setvena gnezda za brzi uzgoj, to možete da pogledate, ali kao što sam rekla, želim da sve imamo upravo u jednoj epizodi. Setvena gnezda su prečnika oko 10-15 cm, zaista ne treba da merite, već treba da vam stane veliki broj setvenih gnezda, da ne bi bilo sada komentara da je ovo više od 10 cm, zaista jeste da biste videli. Ja ću vam izneti te minimalne mere kako biste mogli da iskoristite maksimalno svoj prostor. Dubina do 10 cm znači otprilike, evo, to je ta dubina koja vam je potrebna za setveno gnezdo. I sada ću vam pojasniti kako se radi setva sitnog semena. Da biste obavili setvu sitnog semena, potrebno je da ovo gnezdo napunite mešavinom do vrha, do samog vrha. Nakon toga savjetujem da se zalije ova mešavina, ja do sada neću uraditi. Zalijete zato što će onda da se nekako istisne vazduh i zaista da se odredi tačan nivo ovog gnezda. I sada na sam vrh gnezda posipate seme. Evo ja ću posuti seme spanaća. Kada ste posuli seme spanaća, preko toga ide centimetar suve mešavine. To su vam setvena gnezda. Dakle, ako vam na konsultacijama kažem setvena gnezda, ako napišem u učionici setvena gnezda ili vi čujete na kanalu da tokom neke epizode spomenem setvena gnezda, upravo ovo su setvena gnezda. Dok ne niknu biljke, ništa ne zatvarate, setvena gnezda ostaje otvorena, jer ovo je recimo spanač za brzi uzgoj, tu nećemo ništa malčirati, ali ukoliko se biljke dobro razviju, imate neku recimo krupniju biljku, eto recimo sejete cveklu, onda ćete kasnije kada niknu biljke samo malo da navučete seno oko nje i to će biti dovoljno. Sada ćemo pokazati kako se radi setveno gnezdo za mahunarke. To je zaista namerno odvojeno zato što se mnogo jednostavnije radi setva mahunarke recimo nego setva sitnih semena. Potrebno je napraviti isto gnezdo koje će biti prečnika 10 cm, dubine 10 cm, ali prvo ćemo reći šta su sve mahunarke, dakle svi pasulji, borani, ebob, grašak, slanutak, sočivo, soja, vigne, sve su to mahunarke, dakle sve vam to spada u mahunarke. Kada napravite gnezdo, stavljate šaku zemlje, 8 zrna, zbog loše klijavosti, jedino bob ide po 3 zrna, ponovo šaka zemlje i vi ste setvu završili. Koja je razlika između setvenih gnezda i setvenih gnezda za mahunarke i zašto se one generalno na drugačiji način postavljaju? Zato što setva mahunarki ide malo dublje, seme može doći do 3 cm dubine, ali za razliku od njih, ako sva ova sitna semena posejete duboko, neće doći do klijanja. Što znači da ova semena moraju zaista da budu na površini i da se preko njih stavi samo centimetar suve mešavine. Što znači da seme, recimo mahunarki, to može da ide bez problema dublje, tu ne možete da napravite grešku, ali ovde ako posejete dublje, ovo seme neće niknuti. Sada smo prešli setveno gnezdo za mahunarke i došli smo do sadnog gnezda. Jednako gnezdo pravite 10 cm prečnika, 10 cm dubine. I sada se ovo sadno gnezdo puni do vrha mešavinom. Dakle, morate ga dobro napuniti, jer ovdje ide sadnica. Ubacit ću sadnicu salate. Kada ga dobro napunite, obavezno zalijete. Rekla sam, sve se ovo zaliva, osim setvenog gnezda za mahunarke. Ja trenutno nemam kod sebe vodu, ali vam kažem da je jako bitno da zalijete ovo sadno gnezdo za ubacivanje sadnica, odnosno preubacivanje sadnica. Sada kada smo napunili ovo sadno gnezdo, samo po sredini napravite rupu, ubacite sadnicu, pritisnete zemlju, jer sada ubacujemo puno sadnica od 1. aprila, zalijete dodatno, malo oko korena i navučete seno. Vidite koja je razlika? Oko sadnica odmah navlačite seno
i na taj način zatvarate zemlju od isušivanja. Kada smo već kod gnezda, razdvojit ću vam setveno gnezdo za seme i za luk za mladu berbu. Jednako ga napunite do vrha, dakle do vrha mešavinom. Zalijete to. I sada samo luk za mladu berbu ubodete ovako kao što sam to ja uradila. Gusto. Jedno pored drugog. Evo koliko stane. Vama će u 10 cm prečnika da stane oko 8 ovih lučica. Možete sada vrlo malo samo ovako da nabacate zemlju preko i vi ste posadili luk za mladu berbu. Sada smo došli do tunela i postoje 3 vrste tunela koje ću vam pokazati. Oni se uvek prave po dužini. Nemojte da vas zbunjuje što ću ih sada rezati po širini, zato što želim da vidite upravo razliku među njima. Prvi tunel koji postavljamo jeste tunel za lukove. Luk za staru berbu se uvek sadi u tunele. Znate zašto? Zato što vam tu stane mnogo više lukova. Ako biste sadili u gnezda, a gnezda ne možete baš nekako mala da napravite, onda će vam manje lukova stati u gnezda. Jer gnezdo za mladi luk podrazumeva da vi puno lučica ubacite i da vadite taj mladi luk. A kada je u pitanju luk za staru berbu, on mora da ima prostor da se razvija. Zato taj tunel jeste praktičan jer lučice ubacujemo na 10 cm. Tako se sadi i crni i stari luk. Dubina tunela je uvek 10 cm, bez obzira da li govorimo o tunelu za luk, za mrkvu ili kolektivni tunel. Ovde je samo razlika u širini tunela i o načinu punjenja. Prvo ćemo sada raditi tunel za lukove. Postoji mnogo načina pripreme tunela. Možete da gradite tunel, recimo na postojeći perma model. Samo izgradite tunel tako što stavite sloj sena s jedne, sloj sena s druge strane i ostane vam tunel. Ali ja vam sada pokazujem nadim princip. U pitanju je princip rezanja sena makazama. To je zaista jednostavno ako imate dobre makaze, samo vam trebaju dobre makaze, a i mekše seno. Zato kod uslojavanja perma modela uvek na vrhu poslednji sloj stavite neko mekše seno jer ćete s njim morati upravo ovo da radite. Dakle, morat ćete da radite tunele. Postoji još jedan princip, a to je Sandrin princip postavke kartonskih tunela. Kartonski tuneli se mogu postaviti u rano proleće zato što će se i vrlo brzo razgraditi i ugraditi u sam perma model, odnosno oni se vrlo jednostavno kompostiraju. Ali ja sada režem seno po nadinom principu. Vidite, širim tunel za lukove, ne mora da bude širok, jer ako suzite tunel, manje ćete materijala morati da stavljate u taj tunel, a za lukove nam ne treba nešto širok tunel, dovoljan je nekih 5 cm. Oštre makaze i sve ide jednostavno. Kao što sam malo pre rekla, tuneli se prave po dužini, ja ih pravim po širini da bih vam pokazala razliku između ovih tunela. Razlika se sastoji samo u tome da vi možete da budete praktični i da uštedite na punjenju. Jer recimo vidite, ovo je tunel za luk. Dubina 10 cm, širina 5 do 10 cm. Dakle, ne trebate sada da merite, ali poenta je u tome da tunel za luk može uvek da bude jako uzak. Jer tu je poenta samo da ubacimo luk, to ću vam sada pokazati, a ne da luk ima veliki prostor, pa onda samo imate više posla da zagrćete taj luk. Ovo je tunel za mrkvu, on je uvek širi. Razlika između luka i mrkve je što je mrkva podzemna kultura, treba i prostor da se pod zemljom širi. Za razliku od luka koji je nadzemna kultura i ne treba mu prostor da se pod zemljom širi. Dakle, to je velika razlika, a na taj način. Ja sam potrošila više materijala kada je u pitanju tunel za mrkvu nego za tunel za luk. Dakle, ovde je stvar samo u ekonomisanju. Dodatno, kada sejete mrkvu, poželjno je, ne neophodno, ubaciti šaku peska, malo pepela, zato što mrkvi treba onako malo prozračnije punjenje, ali kažem da to uopšte nije neophodno jer recimo moje punjenje ne mora da ima pesak jer ja sam koristila kompost iz samog drveta, to je stara trešnja koja je pala, pomešala sa stajnjakom sa malo krtičnjaka
i ja sam dobila zaista dobro punjenje za moju mrkvu. Dakle, morate sami da naučite da procenite. Ako je teška nekako glinovita zemlja, onda ćete dodati šaku peska, bilo koji pesak. A ako nije, onda idete bez toga. Sa druge strane imamo treći vid tunela, to su kolektivni tuneli. O njima ću posebno da pričam. Sada ćemo obaviti setvu na ova dva. Kada sadite luk za staru berbu, to je onaj luk koji se glaviči, odmah u onoj vrećici u kojoj kupujete lučice ćete napraviti selekciju. Izdvojite krupne lučice jer one idu na glavičenje, a ove sitnije lučice upotrebite za mladu berbu. Sad kada smo to rešili, pokazat ću vam kako sadite luk u tunele. Dakle, ovaj kraj vam je koren, uvek ga utiskujete u tunel. Tunel je spreman i ja sada samo utiskujem luk. Ja ću na ovaj način da završim sadnju. 10 cm razmaka ide druga lučica. Nakon toga ubacujemo treću. Vidite zašto nam nije potreban veliki tunel. Četvrtu i tako do kraja. Samo malo navučete ovu zemlju i sadnja je gotova. S obzirom da su permamodeli živi sistemi, da su puni vazduha, da se u njima dešavaju različiti mikrobiološki procesi koji i oslobađaju vazduh, jako je bitno da obratite pažnju nekoliko dana na ove lučice, jer će se desiti da vam samo odjednom ispadne lučica iz tunela, kao da je neko izbacio, pa onda nekako optužujemo životinje, ptice i ne znam šta. I ja se često šalim da tada permamodel igra žmurke s vama, odnosno želi da se poigra malo s vama, a zapravo je vazduh koji može da istisne vašu lučicu, no ne treba da vas brine. Vaše je da samo prođete, pregledate, vratite. To će se desiti možda 2 do 3 puta. Nakon toga se permamodel oslobodi viška vazduha i stanje u tunelima bude stabilno. Kada ste pripremili tunel za mrkvu, ovaj tunel se koristi i za peršun, i za paštrnjak, i za celer ako želite samo da berete list, jer se generalno celeri uzgajaju i sadnica ako želite da dobijete recimo onaj školski primjer listaša i korenaša. Ali sada govorimo o direktnoj setvi svih tih štitarki, to je familija štitarki. Napravili ste tunel, zalili ste ga i samo preko posipate ovako, kako kažem, prozračno rastresito, ne mora to da bude u jednom redu, seme mrkve, peršuna, paštrnjaka, jer seme ne sme da ode duboko. Ako ode dublje od centimetar, vi ste na taj način izgubili seme klija na površini. Sada preko ovoga ide centimetar suve mešavine. I mi smo posejali naše štitarke, u ovom slučaju mrkvu. I sada smo došli do trećeg pojma, a to su kolektivni tuneli. Njih sam pokazala u epizodi setve brzog uzgoja u kartonskim tunelima, a to je model sandranih tunela gde se koriste oni kartoni, ali ja sada ne koristim kartone, dakle uopšte ne morate, kartoni su samo jedna tehnička mogućnost i reciklaža. Zapravo, ovi tuneli se koriste isključivo kod sistema za brzi uzgoj. Kod sistema za brzi uzgoj možete da koristite setvena gnezda i kolektivne tunele. Kolektivni tuneli u sebi sadrže obavezno 2 kulture. Zapravo i mrkva može da se poseje u kolektivnom tunelu, gde imate s jedne strane mrkvu, sa druge strane recimo luk za mladu berbu. Ali uvek moramo da udružimo sisteme za brzi uzgoj. Sistemi za brzi uzgoj su vam u ovom slučaju rotkvice, rukola, spanać, matovilac, mladi luk i to je nešto što ulazi u sastav kolektivnih tunela. U vašim projektima motivacioni biobašte kolektivni tuneli su udruženi uglavnom na sledeći način. Ova špaga je tu stavljena samo da vam vizualno razdvoji tunele. Vi nećete stavljati špagu. Ono što vam u tim snimljenim video konsultacijama na individualnom programu kažem jeste da vi ovakav tunel vizualno razdvajate. Ovi tuneli su uvek minimum 10 cm, uvek savjetujem da su veći. Verujte mi da ovi sistemi ulaze dalje u presadnju glavnih kultura i uvek se isplatite ih dobro napunite. Dakle, ono što investirate u njih sada, kao što je veće punjenje, se isplati dugoročno, jer kompletan brzi uzgoj ide u zimsku zonu. Ali sada se vraćamo na tehniku. Dakle, vi vizualno delite tunel
po dužini na 2 dela. Jedna polovina pripada jednoj kulturi, druga polovina pripada drugoj. U jednu polovinu uglavnom u vašim projektima isplanira luk za mladu berbu koji može biti crni ili beli koji se gusto sadi, a sa druge strane seme ili rotkvica, rukole, spanaća, matovilca ili salate. Nekada se združuju i glavne kulture, pa recimo u projektima imate cveklu s jedne strane, salatu s druge strane ili mrkvu s jedne strane, luk za mladu berbu s druge strane. Uglavnom, kolektivni tuneli se sada seju na sledeći način. Prvo ću u jednu polovinu da ubacim luk za mladu berbu. On se uvek sadi gusto na 2 do 3 cm. Samo ga ovako ubodete. Pošto mi je širi tunel, ja mogu 2 reda luka za mladu berbu. Da je širine 10 cm, onda bi stao samo jedan red. Sada kada sam ubockala, tako ću reći, luk za mladu berbu, posipam na drugu polovinu seme rotkvica, jer u ovaj tunel ide mladi luk i rotkvice. Sada kada ste ubacili luk i ubacili seme, preko vam ide svega centimetar suve mešavine. I vaša setva je gotova. I epizoda je gotova. O svemu ovome pisat ću u novom nedeljniku. Nedeljnik broj 21 će sadržati takođe detaljno pojašnjene osnovne pojmove za postavku jedne motivacione biobašte. Ukoliko još uvek ne primate naš nedeljnik, link za prijavu biće postavljen u komentarima. Ja ću vas podsjetiti da je nedeljnik potpuno besplatan i da dolazi jednom nedeljno, tačnije ponedeljkom u 10 časova na vaše e-mail adrese. I sada vas pozdravljam do naredne epizode.